ovalnost nije suštinski značajna za bezbednost, ne treba da postoji. Vozilo ne koči dobro ako je ovalnost preko 50%, to je baš osjeća se na pedali, i 20% vešt vozač može da oseti, a većina ne bi trebala ni da oseti. Zbog toga 20% je samo, nema nigde sem kod nas. Može se eventualno doći do podataka da li je disk kriv, ukoliko bi se on skinuo i odnao kod nekoga ko se bavi ravnanjem, pa da izvrši merenje da se vidi da li postoji oscilovanje, odnosno njegova deformacija, ali to nije jednostavan proces. Znači, skidali bi se diskove, to bi već koštalo. Onog momenta kada uređaji budu slali podatke MUP-u direktno, prostor za manipulaciju će praktično biti izbrisan. Znači, ono što se snimi na uređaju za merenje sile kočenja, pa između ostalog i ova ovalnost, ide u policiju, uređaj sam kaže vozilo ispravno, neispravno, isto tako za izduvne gasovi, i praktično vi nemate nikakvu mogućnost da izmanipulišete. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Autopriče polovnih automobila. Ovaj podcast realizujemo uz podršku G-Drive-a. G-Drive je premium gorivo koje nastaje po najvišim tehnološkim standardima, služi da poboljša performanse vašeg automobila, da zapravo vaš auto ima više snage i da štiti sve njegove sisteme za gorivo. U ovoj epizodi podcasta naš gost je predsjednik odbora grupacije tehničkih pregleda pri Privrednoj komori Srbije i direktor CVS mreže tehničkih pregleda Andrija Vujčić. Andrija, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas naši, hvala što ste me pozvali u vaš podcast. Mi ćemo ovde pretresti mnoge neke teme koje verujem da su od značaja za sve vozače u Srbiji, pogotovo vezano za izmene i strožiju kontrolu na tehničkim pregledima, ali hajde da prvo razjasnimo jednu važnu stvar. Postoji nacionalna asocijacija tehničkih pregleda i postoji, dakle, taj odbor grupacije tehničkih pregleda pri Privrednoj komori Srbije. Koliko se te dve organizacije zapravo razlikuju i da li sarađuju? Koje su glavne razlike između te dve institucije? Pa evo ovako, Nacionalna asocijacija tehničkih pregleda NATEP je organizacija u čijem sam radu i osnivanju ja učestvo od samog početka. Inače, osim NATEP-a postoji još i nekoliko organizacija, odnosno udruženja koje se bave delatnošću tehničkog pregleda, UOTP, udruženje pri Automoto Savezu. Praktično to su stručna udruženja koje se bave nekom određenom oblašću, u ovom slučaju delatnošću tehničkog pregleda, dok je odbor grupacije pri tehničkog pregleda pri Privrednoj komori zapravo skup gde imamo jedan državni organ koji nas zastupa, znači ljudi koji su i članovi NATEP-a i članovi Automoto Saveza i drugih tela daju po jednog predstavnika u odbor grupacije tehničkih pregleda. I onda se biraju članovi tog užeg tela, iz tog užeg tela se predlaže zastupnik, zamenik predsednika i predsednik i na mandat od 4 godine, i praktično oni predstavljaju najbržu sponu između zakonodavca i privrede kad je u pitanju delatnost tehničkog pregleda. Inače, delatnost tehničkog pregleda pripada jednom telu u Privrednoj komori koji se bavi između ostalog i ispitivanjima, bavi se revizijom, i u okviru tog šireg odbora je pokrivena delatnost 7120. Tako da na neki način NATEP i sva ostala udruženja i udruženje pri Privrednoj komori Srbije zastupaju istu stvar. Prednost udruženja pri Privrednoj komori, odnosno tog odbora, je što mi imamo brži kontakt sa zakonodavcima. Praktično svaki naš zahtev mora biti odgovoren i ne mora da se podnose određene potvrde o plaćenim taksama za mišljenje nadležnog ministarstva. Tako da nema nikakvog razlike u delovanjima nas i tih drugih organizacija, i čak održavamo redovno kontakte i usaglašavamo stavove koji su uglavnom do sada bili podudarni. Dakle, možemo da kažemo da ste na istim talasnim dužinama, odnosno da je zapravo to direktnija veza, tako kao što ste rekli, sa zakonodavcem. Odnosno, da kažem, prilika da se neke stvari možda rešavaju i brže i jednostavnije. Upravo tako. Mi smo želeli da kroz... Ranije niko nije zastupao u Privrednoj komori delatnost tehničkih pregleda, kao što recimo nije zastupao delatnost rentakara ili nekih drugih industrija. Postali su bankari, osiguranja i ostali. Želeli smo da imamo neposredniju vezu. I 2017. ili 2018. godine, uoči stupanja na snagu novog pravilnika o tehničkom pregledu, Privredna komora je pokrenula inicijativu da nas okupi, jer je ta delatnost postajala sve
veću pažnju imala u javnosti i nekako je formirana taj odbor od članova koji su, kažem, i iz NATEP-a i iz drugih organizacija i on je nastavio da živi zahvaljujući taj odbor, zahvaljujući svom nekom učešću u javnosti i uopšte u radu, u borbi za delatnost tehničkog pregleda. Ja ću ovde još jednom prejudicirati odgovor na pitanje koje sledeće postavljam, nije prvi put. Prosto nekako se sam nameće odgovor. Dakle, Stella Artois 00 koja se pojavila kod nas na tržištu je način da bezbedno uživamo u ukusu piva, da i dalje budemo odgovorni, da možemo da sednemo za volan. I zapravo sad imamo Stella 00 pitanje. Šta za vas predstavlja bezbedna vožnja? A kad kažem ovo, prejudicirat ću odgovor, pretpostavljam da je bezbedna vožnja pre svega tehnički ispravno vozilo. Dakle, šta je za vas bezbedna vožnja i kako vi vodite računa o sebi i o drugima u saobraćaju? Pa, evo, vrlo interesantno pitanje. Ja sad kad sam dolazio kod vas u studiju, slušao sam emisiju na radiju i gde se razgovaralo o saobraćajnim nezgodama i nekim procenama koliko koja stvar doprinosi saobraćajnim nezgodama i neka statistika koja se godinama provlači. Prvo je da je to neprilagođena brzina, sledeće je konzumiranje alkohola u vožnji, dok tehnička ispravnost se retko kada dokaže jer je ona praktično zatrpana ovim prvim doprinosom. Znači, mi ne merimo koliko je neko vozio brzo, pa koliko je doprinela tehnička neispravnost da on izbegne tu saobraćajnu nezgodu, pa dobijemo i nekog da iskrivljenu sliku. Za mene bi idealna bezbedna vožnja podrazumevala nekoliko koraka i nekoliko pravila ponašanja. Prvo je pre nego što sednemo vozilo neki vizualni pregled da proverimo da li su gume naduvane, da li je tablice tu preko noći da nije nešto nestalo. Zatim da lagano dovedemo automobil do radne temperature i da onda praktično upravljamo u saobraćaju apsolutno bez alkohola i u okvirima brzine koja je prihvatljiva. Znači, nekad je čak i kretanje cele kolone iznad propisane brzine, ali ako je dovoljno razdaljena između vozila ispred, onda je to bezbedna vožnja. Znači, pod broj 1, ispravna brzina bez alkohola, a tehničko ispravno vozilo se podrazumeva. Dakle, sve po PS-u, ako mogu da sumiram. Evo, ja ću znak ovog našeg druženja da poklonim jednu Stella Artois 00 čašu. Hvala. Da vam to ostane za uspomenu. Hvala još jednom, mislim da je odgovor pre svega koncizan, ja sam ga tu kao malo unapred zamislio. Naša glavna tema svakako mora biti i jeste najavljena primjena strožih pravila na tehničkim pregledima koja se najavljaju od 5. jula, odnosno primjena pravilnika o podeli motornih i priključnih vozila. I sad, ja verujem da većina vozača zna da je to inače trebalo da počne sa primjenom 2021. godine, pa je tada odloženo. A evo kako pišu neki mediji, izgleda da će se odložiti ponovo i vi ste upravo bili sagovornik i sa tim drugim medijima. Tada kada je odloženo, agencija je saopštila, i to je citat, da su uočeni problemi u primjeni pojedinih odredbi pravilnika i da su oni uticali na to da zapravo veliki broj vozila ne bi ispunio uslove koje se zahtevaju na tehničkom pregledu, a čija bi primjena trebala tada da počne. Sad, da li se po vama nešto promenilo za ove dve godine ili zapravo ostalo sve isto? Gde se nalazimo? Vrlo dobro formulisano pitanje. Znači, pre 2021. godine 5. jul se poklapao sa datumom pune primjene pravilnika o tehničkom pregledu. Pravilnik o tehničkom pregledu, njegova svrha je da propiše načine na koje vršimo pregled vozila, a pravilnik o podeli motornih i priključnih vozila ima suštinu da nam kaže šta su to propisani standardi koje vozilo mora da ispuni. Znači, prevedeno u neki svakodnevni jezik bi glasio ovako. Pravilnik o tehničkom pregledu je pravilnik kojim se definiše kako lekar pregleda i koje instrumente koristi na pregledu, a pravilnik o podeli je prilike kakva treba da bude krvna slika da bismo rekli da je neko zdrav. I ovo što ste dobro primetili, rečeno je da su uočeni problemi, odnosno izazovi u primjeni pravilnika o podeli motornih i priključnih vozila. Dat je rok 2 godine da se pripremimo za to. Ja u ove 2 godine ne vidim da se ništa suštinski desilo. Znači, niti je autoindustrija krenula u nekom pravcu da su vozila postala lakše dostupna. Naprotiv, imamo sve manje novoproizvedenih vozila. Ona su u manjem broju uvoze, koštaju nikad više. Znači, jednostavno, ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu manje se kupuje novih vozila. To znači da su za ovih 2 godine vozila koje su bila predmet tih pregleda ostarila za još 2 godine, tehnički manje ispravna ili su u više pohabana, tako da ako nismo bili spremni pre 2 godine, tek sada nismo spremni. Da li će se ponovo odložiti, to je sada pitanje koje ćemo onda dalje razraditi.
Tada je agencija saopštila još jednu stvar. U toku 2021. formirana je radna grupa koja bi trebalo donese te izmene i dopune u pravilniku, pa da su u radnoj grupi i predstavnici ministarstva, uprave saobraćajne policije, agencije za bezbednost, Beogradskog mašinskog fakulteta, pa onda fakulteta tehničkih nauka i Centra za motorno vozilo Automoto Saveza Srbije. Sad, da li se zna šta je ta radna grupa uradila? Je li ima tu nekih zaključaka, da li je tu bilo nekih predloga ili ona samo prestala sa radom i zašto? Koliko sam upoznat, a to je apsolutno neformalna informacija do koje sam dolazio na osnovu nekog kontakta van zvaničnih krugova, zahvaljujući tome što sam povezan sa mašinskim fakultetom i ostalo, s kolegama iz Automoto Saveza, Centra za motorna vozila, prikupljene su informacije kako to izgleda u Evropskoj uniji kroz članstvo određenih tela u Međunarodnom komitetu za tehničke preglede CITA, kako izgleda ovalnost u zapadnoj Evropi, koliko ona dominantno utiče ili ne utiče na bezbednost saobraćaja i na osnovu toga su donete neka stručna mišljenja. Da li je na osnovu tih stručnih mišljenja donet konačan zaključak da li treba da se menja pravilnik o podeli, da li treba da se on ponovo odlaže ili ne, ne znam, ali moj utisak na osnovu razgovora sa kolegama iz Uprave saobraćajne policije koji su se odazvali svakoj našoj inicijativi, moj utisak da konačan stav nije donet. Dakle, još uvek je status nepromenjen. To je nezvanična informacija. Jasno je. Zapravo to što sam ja pronašao u medijima jeste da se priča o tome da će ponovo biti odlaganje. Mi ovo snimamo početkom juna i vrlo brzo će ova epizoda ugledati svetlost dana, ali ćemo saznati verovatno u nekom narednom periodu da li će biti odlaganje ili neće biti. Znači, izmena svakog propisa, u ovom konkretnom slučaju radi se o podzakonskom aktu, znači nije zakon o bezbednosti saobraćaja, nego njegov podzakonski akt zahteva određeno vreme da se taj akt prođe kroz tela pravosudna i sve ostale, ako sam negde pogrešio, izvinjam se, i pravnu neku lekturu, znači prvo stručnu, pa onda pravnu, da se objavi u službenom glasniku, da mu se da rok za stupanje na snagu, s obzirom na današnji datum, mislim da ima jako malo vremena. Ukoliko se u narednih 10-15 dana ne najavi neka promena ili odlaganje, nisam siguran koliko će se stići do 5. jula. Dakle, ako ništa iz tehničkih razloga, sve ide sve spremno, verovatno da sada nema dovoljno vremena da počne primjena. Znači, još moja procena, još nekih 10-15 dana ima vremena najviše da se izvrši odlaganje, izmena ili se ostalo. Ako ne, onda ćemo 5. jula primjenjivati te odredbe na tehničkom pregledu. Vi ste pomenuli malo čas upravo ovalnost i to je ta glavna, rekao bih, to su te dve najstrašnije reči koje se sad pojavljuju i nadvijaju na svim vozačima, to je ovalnost diskova. Sad, šta je zapravo ovalnost diskova, da objasnimo i običnim jezikom, ja to mogu isto da pojasnim, i šta zapravo kaže praksa Evropske unije, vi posjedujete podatke i šta su radili recimo kolege iz SATA kada su testirali. Dakle, šta znači tačno ovalnost diskova za one koji ne znaju i da li to zaista toliko strašna stvar i koliko ona zapravo utiče na to kako automobil koči? Ili je to zapravo samo neka birokratska, kako bi rekao, začkoljica koju smo mi eto tako usvojili i nekom je palo na pamet da kaže da to ne sme da bude preko 20%? Dakle, da li je to zaista toliko opasno i o čemu se zapravo radi? Šta kaže praksa? Pa ovako, ovalnost, pojam ovalnosti nije birokratska stvar. Da ne derogiramo sada do kraja... Nisam mislio u tom smislu, nego samo prosto govorim o tome kako je određena granica ovalnosti, da li je to eto tako neko uzeo pa samo stavio, zato što postoje neka saznanja, a o tome ćemo pričati koliko to zapravo utiče i šta kažu iskustva zapravo evropskih i razvijenih zemalja. Da, potpuno ste upravo, ali šta sam želeo da kažem kad sam rekao da nije birokratska, želeo sam da kažem da ovalnost ima svoj smisao, da pitanje takozvano, znači šta je ovalnost? Ovalnost je neujednačenost sile kočenja po obrtu točka. I kada je u pitanju ovalnost, nije samo ovalnost diskova, znači uopšte neujednačenost sile kočenja može doći iz različitih razloga. I to je recimo najčešće ona situacija koju vozači osjećaju kada su neujednačena sila kočenja na prednjoj osovini, jer je tu volan, i recimo prilazite semaforu sa nešto većom brzinom ili naplatnoj rampi, kočite ne punim intenzitetom, nego nekom srednjom silom kočenja ili malo više iznad srednje i volan počinje da vam vibrira. Ili eventualno... Tada obično vozač kaže krivi diskovi. Tako je, upravo to. Krivi diskovi, zašto? Zašto u jednom momentu vozilo kad koči, disk naiđe na predeo na kome je ispupčenje ili udubljenje i u tom momentu se pojača ili smanji sila kočenja, odnosno nije ujednačena,
i vi to osjećate kao neku vibraciju. Pri manjim brzinama to se osjeća tako da vozilo, ako biste jako malo pritisnuli pedalu kočnice ili ne koči uopšte, pa onda osjetite da polako usporava. Zakonodavac je propisao da to treba da bude 20%. Znači, ako kočimo sa nekom silom od 100, u sledećem trenutku ona ne treba bude viša od 120 ili niža od 80. Kako se došlo do tog procenta? Taj procenat je suštinska i prepreka, suštinska inicijativa nas sa tehničkog pregleda da to zaustavimo, zašto je po svim uverenjima ona jako nisko postavljena. Znači, kažemo, jako, izuzetno strogo je 20%, da to ne govorimo paušalno, zašto nam se sviđa, da kažemo da je 30 bolje od 20 ili je 15 možda bolje. Uverili smo se time što smo uzeli statistiku i podatke iz Evropske unije. U Evropskoj uniji pojam neujednačenosti sile kočenja se pojavljuje 2014. godine u jednom dokumentu koji se zove Evropska direktiva 45, koja uređuje delatnost tehničkog pregleda i takozvane periodične tehničke preglede. Oni imaju još jednu direktivu koja uređuje tehničke preglede na putu, jer tamo ima običaj da vas zaustavi policija i da izvrši tehnički pregled pored puta, uglavnom za vozila veće mase. I tom direktivom 45 uvodi se ovalnost gde se kaže da je neophodno je nju ustanoviti, ali nije propisana vrednost. Nego je dato svakoj zemlji članici Evropske unije da ona sama odredi vrednost. I onda su pojedine članice, recimo, interesantno je Engleska i Velika Britanija i Irska, oni kod njih se ovalnost meri ne pri polovini sile kočenja, znači ne onome da vi držite pedalu na pola, nego se meri pri maksimalnoj sili. Dok recimo u Francuskoj ovalnost je propisana, ajde kažemo, u više kategorija. Imate ovalnost koja je manja od 30% i ona je potpuno u redu. Imate ovalnost od 30 do 50% koja se smatra postojanjem neispravnosti, ali ne toliko velikom da ćete vi nekoga isključiti iz saobraćaja, ima im preko 50% koji kažu to nije u redu. Evo, taj recimo francuski primjer odstupa od ove naše, da kažem, propisane i predložene granice za baš dosta, jel? Hoću da kažem, ne sad da li su Francuzi bezbedni, oni imaju svoju statistiku i to je veća zemlja, veći broj vozača, ali tu se računa preko 50% da tu postoji problem, a ovde je predloženo 20%. Upravo to, znači to je 20%, zato smatramo da je jako strogo. Druga stvar je pitanje, nije isti efekat ovalnosti na svakom kočnom sistemu. Znači, ako govorimo o putničkim vozilima, ta ovalnost od 20% je vrlo lako se dostiže, zanemarljiva je, a u pojedinim zemljama ovalnost je data u zavisnosti od vrste vozila ili njihove mase, pa se kaže negde može biti za vozila preko 3,5 tone 50% je granica, a za ova druga je do 30%. Znači imamo i takvu gradaciju. Zatim imamo negde da je data apsolutna vrednost, znači nije dat procenat, ajde kažemo sila kočenja jednog kilonjutna, pa vi kažete 200 je dozvoljeno više i 200 manje, nego je rečeno 200 je dozvoljeno, kilonjutna, 200 njutna, a za neka je dozvoljeno 500 njutna. I onda u zavisnosti koliko je vaša sila, vi ćete se naći tu, negde će to biti 15%, a negde će biti 50%. Jednostavno, 20% je suviše strogo, možda dostižno u zemljama Holandija, Nemačka, evo, ja sam dao primjer Francuske, čak ni tamo ne idu tako drastično, ali u Srbiji, u kojoj imamo dosta teretnih vozila, koje lako odu na 40%, i to je neka naše istraživanje pokazalo, da 40% vozila koje su preko 3,5 tone, onda poluprikolica i priključnih vozila zapravo bi izašlo van tog opsega. I onda sad ti ljudi koji se bave kojim ima vozilo, to treba radi privredne grane, privređivanja, njih bi isključili saobraćaja. Znači, moje je duboko uverenje, ili ćemo da pomerimo tih 20%, ili ćemo da odložimo, da damo sebi vremena da uradimo nešto neko ovih dve godine, ili ćemo da stvarno izmerimo i kažemo koliki je doprinos. Ono što je vrlo interesantno da u krugovima koji su pisali tu evropsku direktivu, među kojima su učestvovali i kolege iz Međunarodnog komiteta CITA za tehničke preglede, postoji sada debata oko toga da li je metodologija merenja ovalnosti zapravo dobar način da se ona utvrdi. Jer mi zapravo ne merimo ovalnost, mi na uređaju koji meri silu kočenja merimo neka odstupanja i kažemo svako odstupanje koje nastane, oscilovanje, ali kažemo u jednom momentu imamo tu 1 kN, pa kilonjutan, 1,2 kN, pa padne na 0,8, to je sada
ovalnost. Piše se na ovalnost. Tako je. Sve dodeljujemo ovalnosti, a možda je nešto drugo u pitanju. Tu je možda važno da pojasnimo, dakle, ta neujednačena sila kočenja može da se javi iz nekoliko razloga. Ja sam, i kada smo na kanalu polovnih automobila pokazivali kako se menja točak, tu smo ponovo posetili vozača, recimo da se preko zamene točka, važno je da unakrsno stavlju šafu i da ih unakrsno zatežu. Može da bude da nije to naleglo kako treba. Može da bude da je disk iz nekog drugog razloga, da kontakt između diska i glavčine nije dobar, da tu postoji rđad. Postoji mnogo nekih faktora koji upravo mogu da utiču na to da mi, može zapravo se desiti da maltere sa novim automobilom, ne potpuno novim, ali jako, jako mladim automobilom, zapravo dobijemo neujednačenu silu kočenja i da to pravi problem. Ja ću sada samo još jednu stvar da pomenem iz naših prošlih života, kada je bio i ovaj, nije bilo toliko stroga kontrola kao što je danas, nešto bolja i strožija na tehničkim pregledima, pa aha, ne koči ti dobro zadnji desni, pa se majstor onako nagne, pa taj Wartburg prođe ili ta Lada ili ta Jugo. I negde se smatralo da nije to tako važno, pre nego što je postojala ovaj kontrola, pa je bilo i ono, aha, vozio si dugo tu Ladu Samaru, pa ne radi ti peti kočioni cilindar, jer nisi imao davno neko naglo kočenje, pa se tu nešto zapušilo. Hoću kažem, nije to, osim granice, ne možemo, upravo kao što ste pomenuli, da tek tako pišemo to sve na ovalnost, jer nije potpuno do kraja tačno. Šta kaže zapravo, ta debata i dalje traje, ako sam vas razumeo. Da, upravo tako. Znači, sad se pitanje ovalnosti otvorilo kao jedna nova tema, da li postojeća metodologija merenja ovalnosti na uređajima za merenje sile kočenja pobrta točka, onako birokratski rečeno, je adekvatan način merenja. Pošto nismo 100% sigurni da je adekvatan način merenja, odnosno postoji određene, ajde kažemo, ideje da bi ona mogla da se drugačije utvrđuje i da li je ona presudna, zbog toga i tom evropskom direktivom nije toliko striktno izneta, ili je pojedinačnim propisima članica Evropske unije je dat taj opseg koji je relativno visok, a kod nas jako, jako nisak. Ali ono što ste rekli, jako dobra stvar, rekli ste način na koji smo montirali točak, zbog toga se na tehničkom pregledu, i to često vozači mogu da vide pa se neki žale, uklanjaju ratkapne, odnosno poklopci, vrši se dotezanje, odnosno provera zategnutosti i vrši se provera pritiska u pneumaticima, da bi kada dođemo na valjke imali idealno zategnut točak i da bismo imali idealan pritisak u pneumaticima. Vi možete izmanipulisati uređaj time što ćete izduvati pneumatik, pojavit će vam se određeni otpori u početku, kasnije. I to je ono što je najveća izazov u ovom momentu. Ukoliko ovaj propis ostane na snazi, tehnički pregledi su praktično ovlašćeni od strane Ministarstva unutrašnjih poslova i produžena su ruka, iako se bave privrednom delatnošću, države u smislu sprovođenja nečega. Sav gnev vozača, nezadovoljstvo, prelilo bi se na tehničke preglede. Oni koji bi se našli pod pritiskom, bili bi u iskušenju da praktično manipulišu tim izveštajem nakon završenog pregleda vozila, što jeste suprotno propisima, ali negde se dešava, jer ljudi su prinuđeni da sačuvaju svoj posao, a s druge strane stranke budu vrlo nezadovoljni i praktično jedina osoba koju oni susreću kao prepreku da njihov vozilo učestvuju u saobraćaju su tehnički pregledi. Nije mi prošlo tehnički. Tako je. Vratili me sa tehničkog. Upravo tako. Oni ne vide nekog koji je pisao taj pravilnik, niti su ikad čuli za pravilnik o podeljenim tim, imaju obavezu da čuju. Ne vide za Ministarstvo unutrašnjih poslova koje može da kazni i oduzme dozvolu za rad na tehničkom pregledu. Jednostavno, radnik na tehničkom pregledu ili neki tehnički pregled je imao neku svoju slobodnu volju da nekoga vrati zbog ovalnosti. Zbog toga ta ovalnost ne treba da bude mesto spoticanja kad je u pitanju propis, već treba da bude prilika da se izgradi jedan bolji odnos između ljudi koji donose propise, oni koji ih na terenu sprovode i ljudi koji koriste vozila. Pomenuli ste istraživanje i to ste pričali, kažem, i u SAT-u i u drugim medijima, dakle, da je nekih 35.000 putničkih, takve podatke imamo, putničkih i teretnih vozila, dakle, da zapravo 25% putničkih ne bi prošlo po novim propisima i 44% teretnih, kao što ste i rekli. Sad, dakle, kako je išao taj proces tog testiranja? Kako ste došli do tog uzorka i šta se zapravo desilo? Meni je žao što i ostale kolege koje se bave ovim poslom, mi smo imali uzorak praktično 30 linija za tehnički pregled i mi smo na kraju prošle godine uzeli statistiku i rekli, hajde sad da pogledamo svi koji su vraćeni ili svi gde smo imali zapisnike da pregledamo, gde smo imali ovalnost koja je bila preko 20%. I jednostavno smo onda prebrojali ovalnost, to smo svrstali u vrste vozila
znači da je vozilo vrste M1 putničko, N1 teretno do 3,5 tone i ostali, i onda smo videli gde se najviše pojavljuje ta stvar. Da li je naš uzorak od 35.000 vozila dovoljan? Možda i nije u odnosu na 2 i nešto miliona vozila koliko ima u Srbiji. Da su svi to uradili, imali bi tačan i konkretan podatak. Možda je prilika da dođe do odlaganja ove odredbe pravilnika, da izvršimo svi, da imamo obavezu da vodimo statistiku, da tu statistiku šaljemo nadležnom ministarstvu ili ministarstvu unutrašnjih poslova, oni da šalju dalje ministarstvu za saobraćaj, i onda bismo znali stvarno gde se nalazimo. Na osnovu toga bi mogli da konkretnu odluku donosimo. Sve ostalo svodi se na neku aproksimaciju na osnovu uzorka koji možda nije dovoljan. Ali opet, bolje je uzorak od 30.000 vozila nego nikakav uzorak. Tu se pa apsolutno slažem. Sad, ako se recimo ništa ne promeni do 5. jula, šta mogu da rade vozači kada padu na tehničkom? I zapravo, kako mogu napred da provere da li imaju problem sa upravo ovaj diskovima? Jer koliko mi znamo i koliko je to prosto naznačeno, ne može tako čovjek da dođe na tehnički pa kaže, ajde, proverite mi diskove. To prosto nije. Zakazuje se, postoji procedura, tehnički pregled to ni ne može da radi. Dakle, da li može da odu neki servis i kako uopšte da pokuša da proveri da li ima problem sa tim ili nema, i šta ako padne zbog ovalnosti diskova, šta treba da radi? Pa praktično, vozač koji ima određenog iskustva dužega, ajde kažemo da je malo više zainteresovan za koncept automobila, može osetiti isključivo postojanje ovalnosti iznad 20% na prednjoj osovini. Znači, ono, kao što sam rekao, vozite lagano, pritisnete pedalu i pratite da li osjećate neku vibraciju. Ako ta vibracija apsolutno izostane, ili je to oscilovanje u kočenju, odnosno neujednačenost minimalno, vrlo je velika verovatnoća da nećete ući u 20%. Na zadnjoj osovini vi to gotovo da nemate mogućnost nikako da proverite. Jer ta vibracija koju biste vi osetili na pedali, se sa zadnje osovine neće preneti na vas. Postoje servisi koji imaju valjke, ili servisi koji su ostali bez vozačke dozvole, ili tehnički pregledi koji su određene termine prijavili policiji da neće raditi, i u tim terminima, kada praktično ne obavljaju svoju delatnost, mogu da izvrše nekome testiranje. Mi smo imali tu kampanju sa Sat Media grupom na jednom našoj liniji, gde smo testirali ljudima besplatno tehnički pregled, ali praktično vi sem valjaka ne možete proveriti ono što valjak traži. Zato smo rekli da ovalnost može se eventualno doći do podataka da li je disk kriv, ukoliko bi se on skinuo i odneo kod nekog ko se bavi ravnanjem, pa da izvrši merenje da se vidi da li postoji oscilovanje, odnosno njegova neka deformacija, ali to nije jednostavan proces. Znači, skidali bi se diskove, to bi već koštalo. Tako da možda bi ovaj period, evo, u narednih godinu dana bio, ukoliko bi se desilo odlaganje, da ljudi vide da li su im vozila ovalna. Pogotovo, kažem, na zadnjoj osovini gde imamo i doboše, i tu može često doći do ovalnosti. Nije malo izdvajanje. Dobro ste rekli da se može desiti da stavite nove diskove, da glavčina točka nije spremna, da nije pripremljena za montažu i da ona se i na novom diskovima to javi. Dakle, nije očetka na rđa, recimo, čovjek je samo montirao, vlasnik to nije, recimo, imao prilike da vidi, on je otišao da popije kafu ili ostavi automobil na servisu, da li je sad to žurba ili možda ne briga, da ne svaljujemo na bilo koga, ali može da dođe upravo do razlike u merenjima i zbog raznih drugih stvari. Ono što je isto negde strah, da ukoliko postoje, ja verujem da su u jako malom broju kontrolori na tehničkom pregledu koji bi želeli da možda izmanipulišu situaciju, oni mogu da i simuliraju ovalnost nekome i onda da traže neku kontrauslugu. Nadam se da se to ne dešava, ali ne treba tolika pažnja da se daje ovalnosti. Znači, treba da se da neki rok ili da se ta granica podigne i da se onda suštinski bavimo stvarima koje neposredno doprinose se bezbednosti saobraćaja. Merili smo ovalnost, statistiku, s druge strane, vaše kolege su i sada radile testiranje usporenja sa 100 km na sat, odstupanje je minimalno, jer tu se radi sa maksimalnom silom. Kada dođete do maksimalne sile, više tu nema nekog velikog oscilovanja i utvrđeno da ta ovalnost nije presudna za saobraćaj. Ako sam dobro razumio, mislim da je odstupanje 73 cm sa brzinom 100 km na sat, što je zanemarljivo u toj, tu se naravno svaki metar računa. Metar je važan, ali nije. Ovo je 73 cm, dakle ispod metra je kod diskova koji su dokazano ovalni i kod diskova koji nemaju ovalnost. To je, rekao bih, zanemarljiva stvar, pogotovo sa te visoke brzine. To je, ajde kažemo, empirijski dokaz da to nije važno. Mi smo hteli da imamo, ajde kažemo, neku brojku. Vozilo je došlo na tehnički pregled, izmerili smo valnost pre, izmerili smo valnost posle, na licu mesta smo menjali jedne i druge diskove, 10 kočenja je bilo da bi bio dobar uzorak.
Da li bi to bilo nešto drugačije da je bilo neka druga vrsta vozila, možda, ali evo ovo je jedino merenje koje je neko uradio pa da kaže ovo su podaci iz prakse. Još jedan put, ovalnost nije suštinski značajna za bezbednost, ne treba da postoji. Vozilo ne koči dobro ako je ovalnost preko 50%, to je baš osjeća se na pedali, i 20% vešt vozač može da osjeti, a većina ne bi trebali da osjeti. Zbog toga 20% je samo, nema nigde sem kod nas. Ostaje nejasno i dalje zašto je baš predloženo 20, to je ono što sam rekao, da li je to neka birokratija, kako je neko odlučio da bude 20. U trenutku se možda donese odluka, postoje stručne lica čiju ekspertizu ne osporavam, ne sumnjam, u jednom momentu se donese propis bez sagledavanja uticaja na praksi i onda taj propis ostane zabeležen, mora da se po njemu sprovodi. U ovom konkretnom slučaju stručna javnost, zainteresovana strane, vozači, tehnički pregledi su reagovali i sad je prilika da se to ispravi. Ukoliko se pojave ljudi koji imaju više struke, više znanja i dokažu da 20% je suštinski bezbedno za sve nas, bez toga vozila ne smeju da idu na ulicu, onda ćemo prihvatiti, ali zaista nije tako. Ja nešto uvek volim da pogledam ka zapadu u smislu autonacije Nemačke i tako dalje, ako tamo nije 20%, onda nema potrebe. Odnosno, možda bi bilo dobro prepisati određene stvari, ako može. Pa upravo tako, vi imate evropsku direktivu koja je dosta široka. Znači, vi imate kodove neispravnosti, jedan prilog pravilnika o tehničkom pregledu, gde je rečeno kodovi se neće unositi dok Srbija ne uđe u Evropsku uniju. Mi smo na tom putu, imate poglavlja koje se odnose na saobraćaj. Nema razloga da sada naši propisi budu stroži nego što je evropska direktiva. Zapravo, svakako, u procesu približavanja Evropskoj uniji oni moraju da se usaglase i da budu potpuno, jer ono što važi u jednoj zemlji, važi u svim članicama, ok, osim ovih, ako postoje podzakonski akti, kada pričamo baš o ovalnosti, ali ko ću da kažem, dakle, to funkcioniše kao unija u kojoj jedna stvar ako se primenjuje u jednoj zemlji mora se primenjivati u drugoj. Da mi sad pravimo nešto, inače zakone koji se donose u ovoj zemlji u raznim drugim sferama našeg života koji uređuju naš život i generalno funkcionisanje države, radi se na tome da se približavaju Evropskoj uniji i da idu u skladu sa tim. Prosto dođe neka packa kad to nije tako. Pravilnik o tehničkom pregledu i stanje koje je bilo u delatnosti tehničkog pregleda je bilo tako da nije bilo usklađeno. I sada smo se uskladili. Pravilnik o podeli ima par odredbi koje odstupaju, odnosno, ajde kažemo, bili bi pioniri, ali mislim da ta ovalnost ne mora da bude 20%. I da se apsolutno nikog učesnika u saobraćaju nećemo grešiti ukoliko se ona ili odloži ili njena granica podigne. Ok, da sad dolazimo do drugog dela prosto tog pravilnika. Pričalo se i digla se velika prašina i pre odlaganja, dakle, vezano za katalizatore. Također tim pravilnikom, dakle, predviđeno da tehnički neće moći da prođe vozilo koje bi trebalo da ima katalizator fabrički, a zapravo ga nema. I sad postoji podatak da je iz 2021. da se godišnje ukrade u našoj zemlji oko 10.000 katalizatora. I sad možemo da pričamo o tome zašto se oni kradu i da pričamo o tome zašto ne bi trebalo da prolaze. Ja sad ovdje imam jednu, ovo nije stav polovnih automobila, moj lični stav. Dakle, ovo sa ovalnim diskovima potpuno mi nije jasno zašto se insistira. Opet sa druge strane, i dolazeći na ovo snimanje, sam bio u prilici da nekoliko puta upalim unutrašnju cirkulaciju zbog dima koji pravi vozilo ispred mene, jer bukvalno vidim crnu dimnu zavesu i ne želim to da udahnem. Hajde da krenemo od toga zašto se uopšte kradu katalizatori, da pojasnimo ljudima koji to možda ne znaju. I da pričamo o tome, dakle, šta kaže neka statistika, ako postoje podaci, koliko to zapravo vozila ne bi moglo da prođe tehnički pregled zbog toga? Pa ja ću krenuti od ovoga poslednjeg što ste rekli, koliko vozila ne bi prošlo. Iskreno da budem, mi nismo vodili statistiku oko toga, zato što provera postojanja, odnosno nepostojanja katalizatora nismo beležili neposredno. Praktično, mi kada dođe vozilo na tehnički pregled, merimo kvalitet izduvnih gasova, odnosno merimo određene parametre koje su predviđene propisima i sad može se desiti da određene te parametre zadovolji vozilo čak i ako nema katalizator. U konkretnom slučaju katalizator, odnosno njegovo nepostojanje, bi se videlo prilikom pregleda vozila na dizalici ili u kanalu i to se teško vidi na kamerama. Time postoji mogućnost da se izvrši tolerancija toga ukoliko vozilo zadovoljava kvalitet izduvnih gasova. Teško će da zadovolji ukoliko nema katalizator,
ali ovaj iz nekog razloga može, na način da vi to merite na ovaj ispravno ili neispravno, može se doći do toga da vozilo zadovolji ako nema katalizator. Ali u svakom slučaju vozilo bi trebalo da ima katalizator. Zbog čega se krade? Pretpostavljam da se krade zbog toga što u katalizatoru postoje određeni metali čija je vrednost na tržištu sirovina visoka. Ne, to su plemeniti metali, dakle to ima i platine i i onda se, vratno na tom crnom tržištu, postoji određena cena za katalizator. Naiđe noću neko i seče katalizator i odnese, vi se ujutru probudite bez katalizatora. To je, e sad, da li ovde, uopšte moje razmišljenje je vezano za propis kojim kaže sledeću stvar. Pravilnikom podeli je propisano da vozilo koje je proizvedeno sa katalizatorom mora imati katalizator na tehničkom pregledu. I to je bilo, trebalo da bude 2021. Sada 2023. treba konačno da se primenjuje. Ukoliko smo prihvatili postulat da se držimo evropske direktive u zdravom razumu koji se odnosi na ovalnost, onda bi bili potpuno neprincipijalni ukoliko smo rekli da sad taj postulat ne važi kada je u pitanju katalizatori. Znači, u EU ne možete imati voziti bez katalizatora. Od 93. godine nema proizvedenog vozila koje izlazi iz EU da nema katalizatora. Znači, od 93. godine imamo svi katalizatore. Nema razloga da onda i mi vozila puštamo bez katalizatora. Da li je sada pitanje ekonomske moći naše kupovne, da li ćemo tolerisati da vozila idu bez katalizatora, onda ćemo staviti ekonomsku vrednost na zdrav vazduh koji dišemo i životnu sredinu, a zarad komfora da budemo u vozilu. Mislim da ne bi trebalo da se to istoleriše, ali ukoliko ovaj zakonodavac sve tri ove stavke koje su sada aktualne od 5. jula, znači ovalnost, katalizatori i priključci za pneumatičke kočne sisteme odloži, onda će ovaj, to biti praktično još jedna prilika da se stvarno utvrdi koliko, evo, mreža tehničkih pregleda CVS-a će vršiti statistiku koliko toga ima, pa ćemo onda imati izurak možda ne na 30, sada na više na 50.000 vozila, ali ćemo imati bar neku statistiku. Podelite sa nama statistiku, da, obavezu, to bi bilo ovaj, važno da objavimo. Htio sam tu još jednu stvar da pomenem. Dakle, kad pričamo o katalizatorima, nekako ovamo u drugom delu tog spektra imamo i DPF filter. DPF filter, prosto takav mu je životni ciklus, on se otpušava sam tako što se vozi određenom konstantnom brzinom na autoputu, postigne se određena temperatura, ali svakako ima svoj rok trajanja i ima neki ciklus održavanja. Nije tajna da je naš vozni park generalno veoma star i da je prosto ispod proseka kada pričamo o evropskim zemljama. I sad tu onda imamo situaciju da ljudi sami skidaju te stvari, dakle ne radi se o krađi, nego skidaju, skupa im je ta popravka, igraju se sa EGR ventilima i tako dalje. Da ne bi to morali da kupuju novo i da se bave servisom, ili je servis zapravo veoma skup. Generalno, kad kažem star vozni park, pričam o tome da su vozila stara 10 i više godina i sada tu je skuplja dara nego mera. Jao, pa neću ja sada da kad pričam o vozima od 15 godina starosti više, koliko košta DPF filter nov, koliko košta njegovo otpušavanje ili reparacija, šta možemo da uradimo sa njim, a koliko me zapravo košta ovaj automobil. A zapravo svi mi zajedno udišemo jedan lošiji vazduh. I sad kaže se negde, i to čovjek se čulo i u ovom podcastu, da je sveukupno zagađenje od saobraćaja zapravo 3%. Ja mislim da je to u razvijenim zemljama, a da ovde kod nas možda čak jeste i više, zato što se dešavalo da ljudi kupe vozilo koje neko namenski, kada ga je uvezu iz uvoza, skinuo da bi sebi povećao zaradu, skinuo je neke od tih stvari, prodao ih je i prodao vozilo za koje vlasnik nije ni znao da to nema. Kakav je vaš stav po tom pitanju i šta tu možemo da kažemo? Dakle, ako ću kažem, ekonomska moć koju ste pomenuli, nisu naši ljudi krivi što voze stara vozila, ok, toliko para imaju, to mogu da kupe, ali gde je zapravo rešenje kada pričamo o tome, o zdravlju svih nas i o tome kakav je kvalitet zapravo vazduha koji udišemo. Evo ovo za paralo mi uši ovaj podatak na koji nemamo izvor odakle potiče da samo 3% saobraćaja utiče na zagađenje. To se kaže, nije zvaničan podatak, zaista je jedna ograda, ali znaju ljudi da kažu, generalno, ja mislim to na planeti, priča se o metanu koji proizvode krave, poljoprivredno proizvodnje i tako dalje, pa kao saobraćaj utiče samo 3%, pa ja mislim da utiče samo 3% ako uzmemo u obzir upravo ovo što ste rekli u zapadnoj Evropi i u razvijenom svetu gde se koriste, gde ne može TIF da se dobije u Nemačkoj ako to nije zaista vrhunski, koliko god to može da bude kvalitet izduvnih gasova. Iskoristio sam samo kao uvod ovo što ste rekli. Izvinjam se. Da, ovaj, to je
mnogostruko više saobraćaj utiče, bilo bi jako dobro da je 3%, ne bi se onda cela automobilska industrija i svi zakonodavci toliko naprezali da smanje emisiju izduvnih gasova, ali ovde suštinski kad pričamo o katalizatorima, kad pričamo o načinu i kako da se ukloni DPF filter, odnosno filter čestica ili čađi, koga sada imamo i na benzinskim motorima, što je interesantno da vozila Euro 6D i novija neka koji imaju direktno ubrizgavanje, imaju filter... Ja se to zove GPF, gasoline particulate filter. Da, zovu ga PPF i aha. OPF. Aha. Recimo, kod Forda je petrol particle filter, a u Volkswagenovoj grupaciji zove se OPF OT. Da neko bi mogo da kaže zbog one dieselgate afere onako particulate filter. Da, upravo tako. Pa evo, zamislite da taj uticaj na životnu sredinu nije toliko značajan, da li bi Volkswagen imao takav problem preko 30 milijardi samo u kaznama i odštetama je koštalo fabriku, odnosno Volkswagen kao grupaciju, afera dieselgate, vratila ih je mnogo decenija unazad, preko 20 modela je odloženo za prezentaciju zbog toga što su sredstva potrošena na nešto drugo. Znači, uticaj saobraćaj na životnu sredinu je značajan. Apsolutno ne postoji ni jedan razlog da bude zanemarljiv i sve ostalo. Ovde trebamo govoriti o praktično svesti. Znači, pre svakog propisa treba da ide edukacija. Znači, mi pitanje o malnosti ubrzavamo 3 meseca pred stupanje na snagu tog propisa, jer smo ga pre 2 godine odložili. Da li smo ove 2 godine razgovarali o valnosti, da li je bilo dovoljno emisija u javnosti ili ostalo, ili stručnih publikacija, nije bilo. Isto tako moramo razgovarati koliko je katalizator značajan. DPF filter koji, znači, nije jedini deo za regulisanje izduvnih gasova, znači, postoji i katalizator i DPF filter, odnosno filter čestica na vozilu. Utvrđeno naziv kao DPF. Znači, jako je važno da svaki vozač shvati koliko je dobro da njegovo vozilo ne utiče na životnu sredinu više nego što mora. Vi možete ukloniti filter čestica, doći na tehnički pregled i izvršiti merenje tako da vozilo i bez tog filtera zadovolji. Samim tim nije možda ni moralo da ima. U konkretnom slučaju, nije propisano da mora imati taj isti uređaj ukoliko ga je vozač proizveo, ali se podrazumeva da vozilo ima one tehničke karakteristike koje imao kad je izašlo iz fabrike. Ukoliko ste vi njega uklonili, onda se smatra nekom načinom prepravkom. Ali u svakom slučaju vi možete da uklonite taj filter čestica i da vozilo prođe tehnički pregled, znači da nije motor u nekom stanju da izbacuje previše nesagorelog goriva. Suština je zašto je jako važno da te čestice imamo ih manje. Pogledajte zimsku sezonu u Beogradu. Mi imamo tako visok nivo čestica koje, to je isto naučno verifikovano, da u proseku nekih 10 godina smanjuju prosečan ljudski vek. Znači, koncentracije koje imamo preko 200 čestica na milion smanjuju ljudski vek za 10 godina ukoliko smo konstantno izloženi takoj atmosferi. To znači da imate u Srbiji prosečan životni vek za muškarce nešto manje od 70 godina, za žene blago preko 70 godina i sad vi tu skratite taj životni vek. Imamo problem populacije, ne želimo da ono najveće blago koje imamo, to su ljudi, dovodimo, ugrožavamo zato što imamo želju da imamo komfort da se vozimo. Znači, zamisli sada kada bi svaki dan na poslu, vidite u saobraćaju, umesto 4 ljudi u kolima bude 1 osoba, puta 4 automobila, kada bi se to smanjilo. Ta vozila moraju da imaju sve što je vozač predvideo, postoje načini da se očiste filteri, postoje načini da se pojača uvoz tih uređaja, da se na kraju država subvencioniše te uređaje, jer vidjet ćete sad imati jednu subvenciju za uvoz vozila Euro 6, koja će nakon određenog perioda opet doći u situaciju da će neko imati odluku da ukloni taj filter čestica, a možda smo mogli da subvencionišemo nabavku i ugradnju filtera čestica, da vozilo vraćamo u fabričku specifikaciju do one mere dok ukupna ekonomska eksploatacija tog vozila bude opravdana. Jer praktično mi dobijamo takozvani drugi život, second life za naše vozila. Vozilo odradi svoj radni vek u Evropi, ako je bilo recimo u nekoj firmi 4 ili 5 godina, posle toga dolazi u Srbiju, ili odradi treći život ako je došlo nekog fizičkog lica 10 godina starosti. Vozilo 10 godina starosti iz Evropske unije mora imati 300.000 km. Pogotovo ako je dizel, sad vi dobijate vozilo koje je na granici neke svoje pohabanosti i naravno da je došao period kada će morati se zameniti filter čestica. Ekonomska računica, odnosno dodatna vrednost,
u smislu novca nalazi se u tome da će se ukloniti taj IDP filter. Neko je ga prodao zašto ne želi da ga zameni tamo i onda dolazi kod nas da ga zameni. Ukoliko bi mi imali subvencije za to ili sutradan neka proizvodnja tih uređaja kod nas, to bi moglo da bude kvalitetno rešenje. Inače, DPF filteri, odnosno svi filteri za čestice, sada imamo SCR katalizatori, to su katalizatori skoro na svim Euro 6D dizel motorima, da imate i ureu koja se ubrizgava u određenom radnom ciklusu da bi se što pre filter očistio, predstavlja veliko opterećenje za motor. Vi motor u određenom režimu rada, to vam je slično kao kada ako neko roni, imate onu cev koja služi za ronjenje, u nju stavite dodatno vatu ili neko opterećenje i vozilo jednostavno ima manje snage. Jer stavimo malo mali prst. E, upravo tako. I sada, ukoliko je taj filter zapušten, onda i drugi delovi vozila mogu da stradaju, tako da je apsolutnom interesu da postoji način da se to popravi. Naravno, vozilo ide čak i bolje ako se to ukloni, ali je zagađenje dramatično. Znači, vi imate propisane nivoe zagađenja fabričke, gde ukoliko uklonite DPF filter, on može biti desetostruko više od onoga što je proizvođač propisao. Pomenuli ste kako izgleda Beograd u zimskoj sezoni, sad ja verujem da to mnogi ljudi, građani, pišu na aha, pa da, ložimo na čvrsta goriva i tako dalje, tako se grejemo. Međutim, ja verujem da jako mnogo, jako lepročano, jako mnogo, da dosta utiče upravo i saobraćaj. Ja tu zimsku mešavinu koju imam prilike da vidim u golim očima, golim okom nazivam je šalitra, dakle mešavina kadmijuma i malo se šalim naravno, ali da mi nažalost vidimo vazduh u Beogradu pa i u nekim drugim gradovima. Mislim da to apsolutno ima veze sa tim šta je to što mi vozimo, kako se odnosimo prema tome i generalno ta crna statistika da smo možda i na prvim mestima u svetu, u Evropi svakako po maloškim oboljenjima, po srčanim udarima i tako dalje, nije to sve samo stres, upotreba cigareta i alkohola i tako dalje, nego prosto kvalitet tog života i zdravlje svih nas na koje utičemo jedni na druge. Kažem, moje najčešće dugme koje dotičemo u automobilu je upravo unutrašnja cirkulacija, zato što vidim dimnu zavesu ispred sebe. Evo ovako, kada pratite, ima onaj, mislim, sajt Airbnb je nešto drugo. Airvisual, pogledajte i onda vidite zelene delove koji su u Nemačkoj, ima to veze i sa geografskom pozicijom, u Sarajevu je bude sve ljubičasto, zašto su u kotlini. Tako je. Ali tamo je kult Volkswagen Golfa dvojke. Dosta jak. Da. Znaju u Sloveniji da bude u Ljubljani, zna da bude magla zbog toga što je kotlina. Da, ali recimo, stvarno smo dostigli neke vrednosti koje ukazuju da smo zabrinuti. Učili su nas u osnovnoj školi, vazduh je gaz bez boje. Mirisa i ukusa. Kad ga vi vidite, a nije magla, nije para, i vidite da izlazi crno, to je. Ono što je se recimo ranije dešavalo, možda je neko primećivao da su na starijim vozilima pored auspuha bilo izvučeno još jedno crevo iz sredine motora i iz tog creva su izlazili izduvni gasovi i plave boje. To se obično pritisak koji se javlja u karteru i izvadio. To je recimo zakonom zabranjeno u zapadnoj Evropi, za to se maltene kazne dramatične. Danas imamo Eger ventil koji to vraća na ponovnu regulaciju. I Eger ventil je jedna od stvari koje je jeres kod nas. Kažu, to može da se isto izvadi. Nije slučajno da je toliko uloženo. U poslednjih 30 godina u razvoj sistema za regulisanje izduvnih gasova i jednostavno moramo prihvatiti cena da biste imali automobil je ta da izduvni gasovi iz njega moraju biti što manje štetni, jer u krajnjem slučaju to su i naša deca, mi njima ne dajemo nikakvu priliku da žive u zdravom okruženju. Imate onu indijansku poslovicu koja kaže životnu sredinu nismo nasledili, nego smo je pozajmili od naše dece. Hajde onda da na vreme krenemo bar tim vozilima koji ih vozimo u vrtiće, škole i ostalo, da ne budu takva da zagađuju više nego što mora. Ja se zaista nadam da ovo što govorite da će dopreti do onih koji, mislim, ne želimo i to tako čarobnim štapićem da promenimo, ali prosto da svi zajedno povedemo više računa o tome i da ne držimo upaljen motor na automobilu onda kada to ne treba, nego da naprotiv, pogotovo u zatvorenim prostorima, bilo je skoro na društvenim mrežama čitava se panika digla odnosno pršina oko toga kako neko dok sedi u tržnom centru u garaži drži upaljen motor, to je višestruko opasno. Pa to je krajnja bahatost, znači potpuno odsustvo svesti za druge ljude.
Vi recimo u Nemačkoj, u skandinavskim zemljama, mislim da čak i u Švajcarskoj, komšija koji vas vidi da ujutru zagrevate motor tako što je inače greška. Da vi upalite, tako je, nije dobro ni za motor, ni za ostale pokretne delove, i dok čistite sneg s njega, on će vas prijaviti. Znači, to jednostavno nije dozvoljeno. Vozilo najviše zagađuje kada je hladan motor i onda je cilj da se ceo sistem pokreće dok se vozilo vozi, da se zagreva. Samim tim koristite tu energiju za kretanje, ne samo za zagrevanje motora, i poboljšava se stanje vozila, i odnosno manje se haba i ne zagađujete životnu sredinu. Brže se zagreva, pa će i manje upravo da te štetne... Upravo tako. Recimo, katalizator za benzinske motore, znači njegova suštinska svrha je da ugljen monoksid tretira tako da na kraju dobijamo ugljen dioksid i određene ostatke. Ugljen monoksid je apsolutno otrovan. Znači, izlaganje ugljen monoksidu neposredno duže od 10 minuta može dovesti do smrti. Znači, ne želimo da budemo u okruženju ugljen monoksida. Vi kada ste rekli malo pre metan, krave emituju metan, zašto se sada kažu da krave, odnosno emisija metana, je jako štetna za životnu sredinu? Zato što se u tim ponderima zagađenja metan računa 25 puta jedinica mere kao što je ugljen dioksid. A ugljen monoksid je višestruko štetniji nego što je metan ili ugljen dioksid. Znači, još 10 puta više. Da se čovjek zabrine da stavi prst na čelo, nadam se da utičemo i na naše slušalce. Pomenuo bih još nešto vezano za teretnjake koje smo dotakli u jednom delu. Pominje se pneumatsko kočenje kod teretnjaka, da oni moraju imati priključak za merenje vazduha. Da li to ta promjena koja se odnosi na teretnjake, da li je uopšte realna? Dakle, koliko košta taj priključak, da li ga ima na tržištu i da li je to uopšte realno da sprovedemo? Ovde, opet, ajde, možemo biti dosta principijalni u odnosu na ovaj postulat gde smo rekli da kako izgleda Evropske unije. Znači, merenje pritiska u pneumatičkom kočnom sistemu može se izvršiti ako postoji priključak za to merenje. Određena broj vozila, velika većina, koji imaju pneumatski kočni sistem. Znači, pneumatski kočni sistem je sistem u kome energiju za kočenje daje određeni agregat koji sabija vazduh. I sada, ukoliko... Da pojasnimo za one koji možda ne znaju, to je kad ono stane kamion pred vas, pa se čuje... Odlično. Kompresor upravo tako. Snagu za kočenje. I na autobusu takođe. Tako je. I sad, pošto su to u pitanju vozila velike mase, recimo, vi možete imati tegljač sa poluprikolicom, znači ukupno masa 40 tona, to treba zaustaviti, zato je potrebno imati takav sistem. Smatralo se na tehničkom pregledu, mi moramo da utvrdimo kakva je njegova zaprivrednost tog sistema i sve ostalo. Ako mi nemamo taj priključak, mi ne možemo da izvršiti to merenje. Međutim, ovde imamo jedan drugi izazov. Zakonom o bezbednosti saobraćaja propisano je da će kontrolori na tehničkom pregledima imati određene licence. Da bi oni dobili te licence, oni pre toga moraju da prođu kod određenu stručnu obuku, obuku koju je trebala da vrši Agencija za bezbednost saobraćaja ili pravno lice kome ona taj posao poveri. I to je bilo još 2018. godine. Međutim, to nikako nije stupilo na snagu u praksi. Današnji kontrolori koji rade taj posao nemaju licenci, jer te licence još uvijek niko ne izdaje. Samom činjenicom da oni nemaju licence, oni rade na osnovu znanja koji su dobili ili od svojih poslodavaca ili su sami sticali kroz praksu. Pošto nikad se nije vršilo merenje pritiska u pneumatičkim kočnim sistemima, oni nemaju te prakse, a s druge strane nisu imali niti formalnog treninga ili obrazovanja za tu oblast. Znači, s jedne strane, mi ako bismo danas čak imali priključke, imamo jako mali broj kontrolora koji su možda sami bili zainteresovani da to saznaju kako se radi, ili biste došli u situaciju da vozilo sa tim priključkom koji ima dođe na tehnički pregled, a kontrolori izgube dva dodatna sata da mu izmere taj pritisak koji se jednostavno meri. Nisam apsolutno siguran u podatak, ali taj pneumatski priključak za merenje pritiska je simbolične cene u odnosu na ukupno vozilo. Mnoga vozila imaju ili ga fabrički ugrađeno ili imaju kao dodatnu opciju, ali mnoga vozila su uvožena i dalje se uvoze bez tog uređaja. I onda se nalazimo u apsolutnoj situaciji gde u interesu svih zainteresovanih strana, s jedne strane tehničkog pregleda, s druge strane ljudi koji su doneli propis o bezbednosti saobraćaja, koji su trebali da vrše licenciranje kontrolora, da se dobiju dovoljno vremena da te kontrolore obuče, da ih licenciraju, da im pokažu kako se meri pritisak,
S druge strane, da vlasnici vozila koje imaju ta teška vozila i imaju pneumatičke kočne sisteme da ugrade taj priključak, da oni koji se bave uvozom polovnih vozila i koji se bave ispitivanjem, to su razne laboratorije koje ispituju vozila i izdaju one uverenja koje potvrđuje agencija, dobiju informaciju, ne možemo više da puštamo vozila iz uvoza koje nemaju to i da praktično u narednom periodu se svi pripremimo za to primjenu. Šteta je što ove dve godine nismo iskoristili, ali ukoliko bi danas to počelo s primjenom, sve zainteresovane strane bi bile u problemu. A apsolutno jeste interes u svih da znamo kapacitet. Može se desiti da se vi spuštate niz neku padinu, dugotrajno kočenje, više kočenje, da negdje taj pneumatički kočni sistem ima propuštenje, a da to ne može se ustanoviti. Da to niko nije utvrdio i onda, to je naravno i kod autobusa. Tako je. Je takav, oni okay, imaju retarder, ali tu imamo pneumatsko kočenje. Da. Pa onda, eto, prilike, nadam se da se to neće nikada desiti, ali eto, prilike za stranice Crne hronike. Tako to je, može da. I onda se gleda ko je odgovoran, sve ostalo. Znači, svaki postupak ima svoju genezu. Ovde, ajde kažemo, stručna javnost, mi iz Privredne komore, odbora, kolege iz NATEP-a i svi ostali smo na vreme ukazivali na tu stvar, znači edukacija vlasnika vozila, edukacija kontrolora tehničkog pregleda, a neposredna komunikacija s onima koji donose propis. Jer taj oni propis se ne donosi sam radi sebe, nego se donosi radi svih zainteresovanih strana, apsolutno vozači i tehnički pregledi i vlasnici tih vozila su zainteresovane strane. Ja ću jednu malu šalu u ovaj prigodnu. Dakle, tada će, kada bude bila obuka i recenziranje, bit će ne kao onim oglasima za posao spremni za rad pod pritiskom, nego spremni za rad sa pritiskom. Tako. Dobro, još par generalnih pitanja o tehničkom pregledu i o tehničkim pregledima. Mi smo dugo čekali, evo vi ste ovde više puta pomenuli da se određene stvari prosto treba vreme, potrebno je vreme da bi se to donalo dok se saglase svi činioci u tom procesu. Dugo smo mi čekali na sistem uvođenja kamera i te kontrole. Kako to funkcioniše? Da li su se svi prilagodili? Pa, Zakonom o bezbednosti saobraćaja je propisano nekoliko uslova koje moraju da ispune i video nadzor je jedan od tih. Ukoliko neko nema video nadzor, on mora da prekine sa svojim radom automatski. Znači, video nadzor apsolutno je zaživeo. Svi tehnički pregledi imaju video nadzor, svi tehnički pregledi čuvaju video snimke. Tako da kad dođe do nadzora MUP-a, vi ste dužni da priložite dokumentaciju o svemu što ste uradili i video zapis o tome. Koliko dugo treba da se čuva taj video zapis? Pitam onako jedna godina. Jedna godina, dobro. Zato što računam da je to veliki broj, velika količina podataka. Tako je, to je značajna ako pričamo količina. O tehničkom pregledu koji je okej, okay, sada ima propisan koliko može vozila zapravo da stigne toku dana, ali to su veliki gigabajti i gigabajti. Da. Da, terabajti. Terabajti zapravo, da. Da, terabajti su u pitanju. E sad, to je opet jedno prelazno rešenje, odnosno paralelno rešenje uz ono što je u toku, znači u toku je uspostavljanje CISTEP-a, skraćenica od Centralni informacijni sistem tehničkog pregleda, gde bi tehnički pregled trebao da bude uživo. Odnosno da online sve vreme bude sa MUP-om. Tako je. Osim toga što bi tok vršenja tehničkog pregleda vizualno bio dostupan ljudima koji vrše nadzor, odnosno Ministarstvu unutrašnjih poslova, oni bi imali podatke od uređaja koji se koriste za vršenje. I tu ne bi bilo onda mogućnosti za manipulaciju. Vi ste nekoliko puta pomenuli da postoje šanse, ne da mi kažemo da se to dešava, ali da postoje šanse u određenim delovima procesa da je moguća tako manipulacija. Je. Onog momenta kada uređaji budu slali podatke MUP-u direktno, prostor za manipulaciju će praktično biti izbrisan. Znači, ono što se snimi na uređaju za merenje sile kočenja, pa između ostalog i ova ovalnost, ide u policiju, uređaj sam kaže vozilo ispravno, neispravno, isto tako za izduvne gasovi i praktično vi nemate nikakvu mogućnost da izmanipulišete. Sve što treba da se uradi da bi se pomoglo da vozilo ispuni uslove za tehnički pregled je da se uradi pre nego što dođe na tehnički pregled. Ono momente kada uđe, video zapis počinje da se uživo šalje policiji, podaci o merenjima idu uživo i samim tim je prekinuta manipulacija, mogućnost za manipulaciju. U ovom momentu mi imamo praktično, ajde kažemo, korektivnu meru, to je da vozilo je već prošlo tehnički pregled, a naknadno policija utvrđuje da li je neko to vozilo pregledao na nepropisan račin ili nešto nesavesno i na osnovu toga odlučuje da li će kazniti tehnički pregled, a retko kad vozilo isključuje iz saobraćaja. Praktično, opet je samo tehnički pregled kažnjen, jer po zakonu, ukoliko bi policija utvrdila da je neko vozilo propušteno
a nije trebalo da učestvuje u saobraćaju. Znači, dokazano je da je bilo neispravno, da je imalo neispravne kočnice, da je izduvni gasovi su, ono bi bilo dužno da pronađe to vozilo, pošalje ga na vanredni tehnički, odnosno kontrolni tehnički pregled, neka se zva vanredni, na kontrolni tehnički pregled i da ga isključi iz saobraćaja ukoliko se utvrdi na kontrolnom tehničkom pregledu da je neispravno. Opet mi se nekako čini da se mi bavimo posledicama, ne uzrocima. Upravo. I verujem da TIF, ovaj nemački, da se koji se obavlja na 2 godine, ako se ne varam, da prosto nema tog video nadzora, nego se računa na savest i čestitost i vozača i ljudi koji obavljaju pregled, da tamo ne postoji, da kažem, uživo nadzor, ali opet uvesti red u veliki nered, pretpostavlja tu neku pa i prezumpciju krivice, ajde da vidimo jeste svi okej, zato što velikom većinom verovatno niste. Pa odnosno nismo bili. Da, u Nemačkoj je princip, kod nas je znači dvostruko strože, kod nas prvi put vozilo dolazi posle 2 godine, u Nemačkoj je 4, 2 godine pa 1 godina, s tim što u Nemačkoj, ajde kažemo, sam pregled se zove TIF, njega obavljaju mnoge organizacije, Dekra, TIF, GTU i ostali. Strah vozača je, odnosno uvažavanje koncepta tehničkog pregleda je visok jer znaju da nemaju mogućnost da bilo šta izmanipulišu. Inače, u Nemačkoj je drugačije u odnosu na Srbiju što tehnički pregled mogu da vrše samo mašinski inženjeri koji prolaze obuku koja traje čak 6 meseci. Znači, završite mašinski fakultet, 6 meseci idete na obuku za kontrolore i sami pregledate vozilo. Kod nas vozilo pregledaju 2 kontrolora, da bi imali princip 4 očiju i da ne bi bilo mogućnosti da jedna osoba ne poluši. Ali recimo, jednom sam prilikom prisustvovao tehničkom pregledu u jednom dekrinom centru u Stuttgartu, u njihovoj centrali, i taj dan su bila 2 vozila, gde su kolege koji su nam bili domaćini, valjda toliko strogo delovali prema ovim ljudima koji su vršili kontrolu, da smo mi zamolili bolje da odemo, danas neće niko proći. Imali smo situaciju da vozilo nije imalo idealno usmerene svetla, sve ostalo je bilo ispravno i kontrolor je uzeo da podesi far. U tom momentu njegov pretpostavljeni ga je opomenuo i rekao da ne podešava far. Mi smo pitali zašto ne podesi far čoveku da mu omogući da prođe tog dana. Samo je bilo dovoljno da zavrne jedan zavrtanj koji služi za usmeravanje fara. On je rekao da, ali postoji rizik da taj zavrtanj nije ispravan. Onda ćemo mi biti krivi što nešto nije u redu. Njegova je odgovornost da spremi vozilo i vozilo je vraćeno. Imali smo jednu drugu situaciju koja je bila jako dramatična. Da se to dešava kod nas, vjerojatno bi kontrolori dobili batine ili bi nešto se desilo. Znači, došla je Fiat Panda koja je bila vrlo, vrlo dobrom stanju. Jedna starija dama, ona je vozila koja je kod nas, kažu, vozila gospođe iz Stuttgarta. Ovo je stvarno bila ta situacija. Ona se kraće mnogo. Da, bila je Fiat Panda koja je, po mojoj proceni, bila ne starija od 5 godina, ali je zadnji lonac već korodirao, vjerojatno zbog stalno gradske vožnje. Da, i pitanje da je bakica parkira, možda ima neku zelenu površinu. Da. I onda je kontrolor uzeo šilo i na mesto gde je bilo najizraženija korozija uzeo i probušio je zadnji lonac. A vidite, ovo je bušno. Tako je, vidite, upravo tako, to je bušno. Onda je tu rupu proširivo dokle god nije naišao na zdravo tkivo od metala. I rekao je, gospođe, žao mi je, vaše vozilo neispravno, morate zameniti lonac. Ta scena, njih je propisano da ima šilo u tome. Ta scena ovde, upravo kao što ste rekli, izvinjam se što sam prekinuo, ali vjerojatno bi bilo šta radiš, druže, nemoj to da bi bušiš, sad mi plati zadnji lonac. I to je koštalo tada 90 evra, to je godina recimo 2015. kad je kod nas tehnički pregled uglavnom bio besplatan ili manje od 1000 dinara. Ja sam imao prilike u Hrvatskoj, u susednoj državi, ako nema 10 godina, nema ni jedna, da sam bio sa prijateljem koji ima ondašnje tablice i bili smo, čini mi se, baš u Vukovaru, gde sam gledao tehnički pregled koji ja i dalje to mislim da nisam video ovde. I pregledanje amortizera na jednom posebnom uređaju da se automobil digne, to je potpuno, potpuno za mene delovalo kao onako svemirski brod. Da, u Hrvatskoj je sličan princip kao i u Nemačkoj, znači kod njih jedan kontroler pregleda vozilo. Ono što je lakše mnogo, to je da taj kontroler ne mora imati sve vozačke dozvole. U Srbiji, da biste bili kontroler na tehničkom pregledu, gde se pregledaju i vozila preko 3,5 tone, morate imati sve vozačke dozvole. Kod njih je dovoljno da ima B kategoriju. Ukoliko naiđe vozilo koje kontroler ne može da upravlja, on zamoli vlasnika vozila. I u Hrvatskoj imate jedan interesantan podatak, postoji 160 stanica za tehnički pregled samo, ukupno 300 i nešto linija, dok u Srbiji imate 1500 linija za tehnički pregled. Mnogo više vozila, to je. Da. Ok, pred kraj da vas pitam, kakav je vaš stav vezano za polise od auto odgovornosti, jer to je nekad moglo da se naplaćuje tehničkim pregledima,
Sada se provizije, to se dosta to promenilo. Rekao bih da zapravo ljudi koji su vlasnici tehničkih pregleda, preduzeća koji su vlasnici tehničkih pregleda su izgubili jedan deo, da kažem, tog tržišnog kolača. Pa, ta veza koja je postojala između društava za osiguranje i tehničkih pregleda, odnosno ovlašćenih lica za vršenje tehničkog pregleda, je po mom nekom uverenju i doprinala dosta nedovoljnoj svesti o značaju tehničkog pregleda u Srbiji. Inače, zakonom o obaveznom osiguranju u saobraćaju koji je donet 2009. godine, uporedo sa zakonom o bezbednosti saobraćaja kao jedan set propisa, do danas ništa nije promenjeno. Tada je propisana maksimalna, odnosno najviša provizija od 5% za prodaju polisa osiguranja. Inače, tehnički pregledi koji prodaju polisa osiguranja smatra se da ne obavljaju poslove osiguranja, ne bave se prodajem osiguranja, jer je prodaja osiguranja od auto-odgovornosti je specifična vrsta osiguranja. Znači, nije klasično osiguranje, nego je obavezno osiguranje za štete pričinjene trećim licima i propisano je da to može da radi tehnički pregled. Nijednu drugu vrstu osiguranja tehnički pregled ne može da prodaje. Međutim, od donošenja tog propisa 2009. godine, gde je bila namera da se smanji ta provizija, da se uredi, ona je zapravo rasla i sve do nedavno i praktično su tehnički pregledi prodavali osiguranje kao suštinu postojanja tehničkog pregleda, a ne proveru tehničke ispravnosti, što nije bilo apsolutno ni u interesu društva za osiguranje. Imali ste situaciju da društvo za osiguranje je srećno što mu neko prodaje polise, a ne razmišlja o tome da taj koji mu prodaje polise nikad nije ni pregledao to vozilo. Jer to je, u krajnjem slučaju, će biti njihova šteta. Upravo tako. Znači, pritom oni koji su dosta prometni, mogli su i da prodaju više vrsta osiguranja, pa onda da to i negde balansiraju. Imate situaciju da neko nije ni pregledao, recimo, tegljač koji može da vuče 40 tona, date mu polisu, a da li je on ispravan i koliko on štetu može da napravi, to je bila sekundarna stvar. Međutim, Udruženje osiguravača Srbije i svi osiguravači, kad kažemo, došli su do svesti da moraju da poštuju taj propis i na neki način to je počelo da štiti delatnost tehničkog pregleda. Koliko je bilo toj izražan odnos između društava za osiguranje i tehničkih pregleda, govori činjenica da je u Zakonu o bezbednosti saobraćaja eksplicitno navedeno sledeća stvar. Kontrolor tehničkog pregleda ne može u toku radnog vremena da se bavi poslovima koji su povezani sa osiguranjem. Jer ukoliko se vi bavite bilo čime sem tehničkim pregledom, smatram se da se nalazite u sukobu interesa. Znači, meni će biti važnije da vam prodam polisu osiguranja, zbog toga sam spreman da na nesavestan način progledam vam kroz prste da bi vam prodao polisu. Zakonodavac je to želeo da isključi i on je rekao ne može se baviti tehničkim pregledom, registracijom vozila, popravkom vozila i bilo čim drugim i drugim poslovima. Nije eksplicitno navedeno koji su to drugi poslovi, ali da to prostor za tumačenje. Znači, u okviru radnog vremena kontroler može da radi samo svoj posao. Što je, mislim, put u to da to zaista bude onako kako je zamišljeno i da bude jedino ispravno, a sve na, da kažem, polzu svih učesnika u saobraćaju. I dobro, za kraj, da li ima najava da bi mogli da se cenjuju mene? Da li ima najava da bi mogli da se menjaju cene tehničkog pregleda? Pa, koliko sam ja upoznat, ne. Opet, Zakon o bezbednosti saobraćaja je propisao najvišu i najnižu cenu, odnosno propisao je da vlada na predlog nadležnog ministarstva donosi tu cenu. Ta cena je određena, ona je, ajde kažemo sada, za vozila ova koja mi najčešće koristimo, putnička, odnosno do 3,5 tone, 6.020 dinara najviša cena i 3.070 dinara najniža cena. Zašto postoji opseg? Zašto, recimo, nije da bude to slobodno regulisano? Pa neko će reći, kod mene može bude 100 dinara, kod nekoga može bude 10.000, a nije zato što je delatnost tehničkog pregleda delatnost od opšteg interesa. Znači, to što ćete vi pregledati vozilo i reći da je ono ispravno, ima svrhu da ne učestvuje ono u saobraćaju i da nekog ošteti, a ne svrhu da se vi obogatite ili da iskoristite neki drugi razlog zbog čega ćete to dati za džaba. Već je svrha da vi možete da ekonomski opstajete kao tehnički pregled, a da istovremeno pružate savesnu uslugu tehničkog pregleda i zbog toga je država odredila tu cenu. Da li je ta cena utvrđena na osnovu kretanja nekih inflacije i svega ostalog? Ja mislim da nije, jer je uredba o visini cene doneta 3 godine posle predloga ovlašćenih, ajde kažemo, udruženja za tehničke preglede, tada NATEP i ostali, ali je usvojena. Eto. Tako da verujem da se skoro neće menjati. Ja mislim da kretanja na tržištu pokazuju da ta cena od 6.020 i ova 3.000 da se ustalila
u ovima koji pružaju tehnički pregled je i vlasnicima osvrlo, tako da ne vidim da bi se skoro promenilo. Za kraj, za one najupornije koji nas slušaju do samog kraja, dakle, u narednih 10 do 15 dana ćemo znati da li će biti odlaganje ili ne ove primene ovaj pravilnika koji podrazumeva i ovalnost diskova i katalizatore, ako to mogu da izvučem kao zaključak. Da, potpuno ste u pravu. Znači, u narednih 10-15 dana zakonodavac, odnosno ministarstvo nadležno za saobraćaj, ima vremena da donese promenu propisa, bilo kakvu odluku vezano za propis, i da ovaj 5. jul praktično dočekamo sa izmenjenim pravilnikom koji bi bio objavljen u službenom glasniku. U slučaju da se to ne desi, 5. jula ta odredba stupa na snagu, mi smo dužni na tehničkom pregledu da ovaj poštujemo taj propis i da vozila koja to ne ispunjavaju ovaj proglašavamo tehnički neispravno. Eventualno što postoji kao mogućnost, mada bi to bilo na neki način manipulisanje propisima, da uprava saobraćajne policije i ministarstvo nadležno ovaj za unutrašnje poslove pošalje neki dopis da bi reklo da ovalnost jeste 20%, ali da nije presudna razlog da se vozilo proglasi tehnički neispravno, što bi bilo na neki način ovaj degradiranje tog propisa. Eto. Gospodine Vojčiću, hvala vam još jednom na ovom gostovanju. Hvala vam. Smo dosta korisnih stvari ovde pokrili, a ovaj već bit će prilike da pričamo još. Zahvaljujem se. Hvala još jednom. A hvala vama što ste slušali ovu epizodu podcasta Autopriča polovnih automobila. Kao što znate, ovaj podcast realizujemo uz pomoć G-Drive-a. G-Drive je premium gorevo koje nastaje po najvišim tehnološkim standardima, povećava snagu vašeg motora, odnosno vašeg automobila i poboljšava njegove performanse i štiti sisteme za gorivo. Zapratite nas na audio platformama, ja naravno tu smo i na YouTube-u, na YouTube kanalu polovnih automobila. Vidimo se i slušamo se u sledećoj epizodi. Prijatno.